Pozdravite vođu. Pozdravite vođu, jedi čuda. Vođa je tu. Dragi, a ne, opet, on, ja sam njemu isto, imam pravo ako mi da, kao omiljeni. On bi trebao da čita pismo. Dragi zadrugari, završen je prvi radni dan u prazničnoj nedelji. Radnici fabrike su imali dnevnu normu od 1000 mašni, koje je trebalo da naprave kako bi zaradili dnevnič. Imam, ja sam čitao od njega. On je tu sada. Ne, ja sam njemu, on je meni, pusti. Kad je on tu, ne može. Veliki šef je veoma ponosan na radnike vaše male fabrike, jer ne samo da su uspeli da ispune normu, nego su napravili više mašni nego što je bilo potrebno. Ima neko da pogodi koliko smo premašili broj? 1180. 1086. 1150. 1300. Radnici su danas uspeli da naprave 1068 mašni. I samim ti su zaradili po 800 dinara za dnevnice. Osim ovoga, važno je da kažemo da Sloba danas nije radio, ali s obzirom na to da je jutros išao na lekarski pregled zbog ruke, doneli smo odluku da ne dobije otkaz u vašoj maloj fabrici. Sloba neće dobiti današnju dnevnicu jer nije radio, ali će sutra moći da se vrati u fabriku kao radnik. Neka vođa razdeli novac radnicima. Praznični pozdrav, veliki šef. Važno, nije mu dobro. Staj ovako. Radnici, neka dođe ovde. Znači, dva dana ću raditi. Radim sutra, radim prekosto u petak, jednu kontrolu. Zorana, Viki, 800. Sanja, on i ja. Kako? E, nema kad uđe ozbiljan radnik u fabriku kao što sam ja, brate. Radi se. Aj, čekaj, aj pogledaj mu oči i reći da sam zabusao. Stvarno to misliš? Ej, šta kažete sad na neku žurku? Ne, samo da kažem ovo. Ljudi, Miki je vođa, nije mu dobro, trese se, ima groznicu. Ispoštujte ga. Čekaj, ja. Ako mi bude sutra baš loše. Jao, vidi. Da, banit ćemo. Da li se, slažete? Ako mi baš sutra bude loše, da Čolak bude moj zamenik. Za samo za sutra. Ne, ne, ne. Ne možeš ti znati da će biti tebi loše. Ti sve ako mi bude loše. Ne, ti si sretno. Ne može Bora, on je omiljeni. Jel bi me menio ti sutra ako mi bude loše? Ti si neozbiljan, ne možeš ti to tako. Kad radim, Bora. Kao ako mi bude unapred. Čuj to, ljudi, stvarno bi mogli da budete malo pristojni zbog sebe, da pobacate ovo đubre, ovde ružno izgleda. Da, može. Ja ne znam, mislim, posle 12, stvarno je katastrofa. Sigurno, evo, čekam 001 da očistim kuću, baš sam slišao o tome. Da. Ali... Ljudi, da kažem nešto, Viktorija... Viktorija je prenjela torte u pub rođendan joj Viljuške, koja je raspoložena Viktorijin rođendan u pub. Slobodno dođite. Možda će produkcija da pusti neku pesmicu. Neko pivo će da stigne, tako da... Možda te upadno, Viktor i Rođan. Sastanak je završen. Pozdravi za sve prijatelje.